Dobro jutro, ponovo smo u studiju 3, nastavljamo jutarnji program. Evo već se čuju trube, a čućemo sada i šta imaju da nam zasviraju. Ovaj vikend će izgleda ostati upamćen po broju saobraćajnih nezgoda koje su se dogodile i po broju lica koje su izgubili živote. Dakle, crna serija saobraćajnih nesreća jutro se nastavlja. Jedna ženska osoba je poginula, 5 je povređeno u teškoj saobraćajnoj nesreći na autoputu između Smedereva i Markovca. A do nesreće je došlo kada je kombi bugarskih tablica, krećući se u pravcu ka Nišu, izleteo sa puta i prevrnuo se. U Beogradu je jutros stradao pešak, a mlađa ženska osoba je povređena i nalazi Sandra Perović. Dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, dobro jutro. Ti si se odmorila? Dođeš ovdje u Beograd i moraš da montiraš sve to, tako da od odmora za sada ništa. Ajde da kažemo, završen je festival. Ko je dobio nagrade, to jest da li su očekivane sve te nagrade ili bilo iznenađenje? Sve italijanskog filma, tako da imam utisak da su nekako tendenciozno nagrade dodeljene. Presedan je da su se 2 dokumentarna filma našla u takmičarskom programu Mostre, a isto tako imam utisak da su želeli da odaju počast italijanskoj kinematografiji. Tako da svi ovi favoriti praktično ispadoše outsideri na festivalu. Je to opravdan ili nije? Pa nije opravčki film koji se bavi seksualnim zlostavljanjem u porodici. Dakle, trebalo je stvarno nekako apsorbovati svu tu tematiku i dodelu nagrada Američke filmske akademije. A tu ima dosta nezavisnih filmova. Kada kažem Oskar, znači ne mislim samo na komercijalu, daleko od toga, već na ozbiljne autorske nezavisne filmove. Svi su čelo 1932. godine u hotelu Excelsior na Lidu. Koja je njegova budućnost? Mija Vašikovska, jedna od najplaćenijih glumica Hollywooda, ali reč je o američkom nezavisnom filmu gde je zapravo ekranizovana jedna istinita priča. Vidio sam još da si imala Marinu Abramović u jednom svom izveštaju i rekla jednu zanimljivu stvar. Nju nikada niko nije pozvao da dođe u Beograd. Dosta ljudi u Srbiji i kada sam je pitala da li postoji neki razlog zbog takvog njenog stava, rekla je da je nekoj manifestaciji ili prezentaciji ili već. Ili da ona bude gost. Da ona bude gost. Hvala ti, Sandra. Ali velika je umetnica, tako da... Sada ćete da uveselite i našu publiku. Šta slušamo sada? Evo jedna obrada, jako dobra kompozicija. Igra da se Delija, slušamo za to. Hvala puno na gostovanju i tim programom. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili uz nas ovoga jutra. Videli ste da je od jutros kada je reč o saobraćaju crna hronika aktualna u Srbiji, dakle oprez. Vodite računa, provedite prijetan dan i hvala vam što ste bili sa nama.